reprezentacija Srbije u tenisu najbolja na svetu, a još jedna lepa vest je da će tenis biti dostupan svima, naročito deci osnovne školi. Nela Spasojević i Steva Karović iz kluba AS-NS već 4 godine rade na tom projektu. Nela, evo, konačno taj projekt je zaživeo. 4 godine teniski klub AS-NS radi na tome da uvedemo tenis besplatno za svu decu u osnovnim školama. Kako Stevan i ja radimo u školi, malo smo propratili da deca se fizičkom aktivnosti najmanje bave od 1. do 4. razreda osnovne škole. 4 godine smo pokušavali da obezbedimo sredstva za ovaj projekat. Na kraju je Svetska teniska federacija prepoznala našu ideju i opredelila sredstva da ovaj projekat zaživi u 11 gradova u Srbiji. U tih 11 gradova u Srbiji 2 škole će biti u Vrnjačkoj Banji i eto, mogu da kažem da od 2. polugodišta deca 2. razreda osnovne škole moći će da igraju tenis besplatno. Da kažem da je negde pokretač u Srbiji najpre bio gospodin Mirko Petrović kao predsednik Teniskog saveza Srbije, ali onda okidajuća kapisla je bio dolazak Novaka Đokovića na naše terene. Od tog trenutka krenula je zaista lepa priča i podržali su nas, da kažem, svi teniseri reprezentacije. Mi smo spremili prezentaciju koja će biti emitovana roditeljima i deci u osnovnim školama i na početku februara dobit ćete sve ekskluzivne snimke, znači poslali su nam snimke podrške svi članovi teniske reprezentacije, kao i Fed reprezentacije, imamo i snimke devojaka iz reprezentacije Srbije. Gde ćete održavati treninge, verovatno na vašim odličnim terenima? Najveći deo časova će se odigravati u samim školama, direktori su nam dali saglasnost, a direktori su nas podržali, teniski klubovi, i na proleće će deca sa svojim profesorima fizičkog dolaziti u svakom gradu na teniski klub koji je potpisao sporazum, tako da će to biti u okviru škole kao vannastavna aktivnost. I šta nam je krajnji cilj? Da u maju mesecu ja napišem elaborat, pošto nas podržava i Ministarstvo prosvete, i da onda od septembra meseca budemo na zvaničnom spisku modularne nastave za škole koje su u jednosmenskoj nastavi. Nela, hvala ti, puno uspeha. Hvala puno svima što nas podržavaju, pre svega opštini Vrnjačka Banja i vama kao televiziji, i sa lepim vestima u februaru kad budemo znali tačan broj dece koje je uključeno u ovaj sport.